Nakon Beograda, Požarevca, Novog Sada i Kragujevca, plazma karavan stigao je i u Niš. Mališani su sa svojim roditeljima uživali u stonom futbalu, fotokorneru, chill zoni, a mnogi su se okušali na točku sreće i osvojili sjajne nagrade. Za plazmu kažu da je idealan saveznik svakog putovanja i upravo je to bila inspiracija za do sada najveću nagradnu igru ovog brenda pod nazivom Putovanje puno plazme. Zato smo pitali naše najmlađe, ali i one malo starije, zašto je plazma neizostavna gde god da pođemo. Kažu da plazmu vole i stari i mladi, da je neizostavna na svakom putovanju. Da li je tako i kod vas? Jeste, ali i kod kuće, ne samo na putovanju. I za našu kuću stvarno važi ona nekadašnja reklama da kuća nije dom bez plazme. Bukvalno se gleda da li ima u kući hleba i da li ima plazme kad se krene u nabavku. Sve ostalo može da fali, a plazma nikak. Kako najviše vaši ukućani vole da jedu plazmu? Pa jedemo je i ovako, znači kao keks sa kremom, sa džemom, u mleku, sa palačinkama, znači u svim mogućim oblicima, u šejkovima, kako ko voli, kakve inspiracije ima u trenutku, tako da stalno je kupujemo i uvek je imamo i rado je jedemo i stvarno je ukusna. Da, uvek nosim plazmu, obožavam da jedem. Jesi bila možda ove godine na moru ili na nekom odmoru? Jesam i nosila sam plazmu. Tako je uvek, ali uvek zaista. Prosto ne može da se odraste bez plazme. Jel beba već počela da jede plazmu? Jeste, ona jede odavno. Jel voliš da jedeš plazmu? Da, mnogo. A u kojim to trenucima da kažem? Pa za doručak i na putovanje nosimo. Ostalo je još malo vremena da učestvujete u nagradnoj igri jer ona traje do 14. avgusta. Ono što je potrebno jeste to da kupite vašu omiljenu plazmu, najmanje 450 grama, i da brojač sa računa pošaljete na broj 5544 ili na sajt plazmanagradnaigra.rs. Plazma je do sada usrećila četvoro dobitnika Opel Crossland automobilima, ali ono glavno tek sledi, to je ovaj kamper u kom će uživati onaj najsrećniji, ali ne samo u njemu, već i u omiljenoj plazmi. Plazma karavan biće u našem gradu i večeras od 17 do 21 sat.